Krenula je sezona matura, a i bliži nam se najtoplije godišnje doba, te devojke žele preplanuli ten. Mišljenja su podeljena. Solarium ili sunce? Pozitivne strane solarijuma jesu da pozitivno utiče na nervni sistem, povećava nivo crvenih krvnih zrnaca u organizmu. Dobro se pokazao i kao jedan vid terapije za kožna oboljenja, ali isto tako ima i negativnih strana. Ono što je važno je da po tipu kože mi procenjujemo koliko bi trebalo neko da se sunča, ali ovaj, dešava se i da dođu devojke pa da prokomentarišu da za moj novac može da se sunča koliko želi. Koliko god je meni važno da zaradim u salonu novac, toliko mi je bilo važno i da kažem da ovde ne može to. Neko ko je maloletan, ja ga ne puštam. Ne volim, zato što, opet ponavljam, ja sam majka i ne bih voljela da moja deca dolaze po crno. Pre nekoliko godina sam imala jednu situaciju i koje se naravno sećam, kada je devojčica bila u solarijumu i posle par sati me njena majka pozvala i rekla mi je da će da nas tuži, da nismo smeli da je pustimo zato što je maloletna i tako. Inače se i njena majka sunča ovde, tako da je ona nekako to videla i od svoje majke. Kao što su zakonom zabranili prodaju cigareta maloletnicima, kao što su nam zakonom zabranili kupovinu piva nakon 10 sati uveče, tako će i zakonom biti zabranjen odlazak u solarijuma maloletnim licima. Se misli na delovanje sunca na kožu, koje može da bude, odnosno na organizam, ne na kožu, može da bude pozitivno delovanje, ali sami solarijumi ne mogu nikako pozitivno da utiču na organizam, niti na kožu. UVA zraci, to jest solarijum, dubinski oštećuju naše ćelije kože i kad tad mogu da dovedu do pojave karcinoma kože. Svaki taj odlazak vama povećava šansu da obolite od malignog melanoma za 2%. Tako da je i ti jednokratni odlasci i izlaganje štetnom UVA zračenju u solarijumu vama mnogostruko povećava šansu da obolite od nekog od karcinoma kože. To mislim da moja ćerka to nikad neće uraditi. Ne sunčam se iz zdravstvenih razloga. Prema anketi koja je sprovedena na 550 učenika srednjih škola u Beogradu, pokazala je da je čak 28% dece prvi put usluge solarijuma koristilo sa 13 godina. 22% taj postupak je ponovilo neverovatnih 15 puta. Najmlađa ženska osoba koja je obolela od melanoma ima samo 14 godina, a prema posljednjoj statistici, jedan čovjek dnevno umre od raka kože. Ako nam nije dovoljan apel radnice u salonu, ako nam nije dovoljan apel stručnog lica, onda je jedina opcija da se probudi svest kod ljudi zapravo zakon.